Marko Platiša, centar for Partizana, napravio je fair play potez godine. Umesto da pogotkom u 90. minutu derbija sa Zvezdom odluči pobednika, momak je poslao loptu u aut kada je video povređenu golmana. Znate kako, na utakmici sa Zvezdom dogodio se taj moment kad je, su se sudarili u kontri igrač Rudan i golman Zvezde i golman je ostao da leži. Lopta je došla do Marka, Marko je mogao da je sa 25 metara da pogodi gol, međutim on je napravio jedan izuzetan gest, loptu izbacio napolju i gledajući sve ono što se dogodilo, mislim da na našim terenima manjka ovakav gest i ovako ponašanje igrača. Marko je onak dana ne u školi Srbije nego u Evropi, treba se čuje za ovaj fair play koji je naš igrač i naš učenik uradio. To je, ja to nisam doživeo za 25 godina, sam u futbalu kao međunarodni sudija, kao kontrolor suđenja, kao sportski radnik futbalski, nisam doživeo da jedan igrač uradi to, a ponosan sam na našeg Marka Platiša i na njegovog radnost rešenu profesora Popovića, superligaškog sudiju. Svaka čast, bravo Marko, evo ruke, bravo dečko. Pored svih obaveza oko fudbala, mislim da je obrazovanje jako bitno i da svako treba da se posveti školi. Koliko je teško uskladiti i sport i školu? Pa jako je teško, ali trudim se da dam sve od sebe da uskladim i sport i školu. Posle škole, Marko ide na trening. Futbol igram već 10 godina, počeo sam u futbolskoj školi Mondijal, pa sam prešao u futbolski klub Rad, tamo sam bio 8 godina i od septembra sam član futbolskog kluba Partizan. Na kojoj poziciji igraš? Igram na poziciji centra. Nadavao si se golova i dok si bio u Radu? Jesam, bio sam najbolji strelac jedne sezone, pretprošle sezone, dao sam 24 gola, imao 14 asistencija. I osim golova, uživaš još nečem drugom? Uživam u asistencijama, uglavnom to je za mene kao gol. Sanješ li o reprezentaciji? Pa, sanjam. Misliš li da je to i realno i ostvarivo? Pa mislim da je ostvarivo uz malo više truda. Srećno. Hvala.